Ja sam imala punu podršku mojih roditelja i moje porodice. Da su se oni pitali, to je trebalo da uradi mnogo ranije. Da se moj tata pitao i da se moj brat pitao, oni su me mnogo ranije nagovarali na to, jer su oni pre mene videli da nemam više taj sjaj u očima, da je tu stalno nešto što bi trebalo da se popravlja, da se radi, da ja sam polako venula kao ličnost, kao da je moj personality se potpuno promenio, da više nije bilo te harizme, da je sve bilo drugačije. Oni su me i upozoravali da treba da vodim računa šta, kako, da ne dam na sebe. Međutim, ja sam ono do zadnjeg atoma snage pokušavala da to ipak bude priča o kakvoj sam ja maštala. Jer ja sam se kasnije, dosta kasno venčala. Strahinja se rodio, pa sam se ja tek posle toga venčala. I sa idejom da će to da bude za ceo život. Jer ja sam to tek uradila. Ja ne znam koja se žena udaje sa idejom da će se razvede preko.